Maja Marinković postavila Zvezdana na svoje mesto. Neće tolerisati njegovo flertovanje sa strane. Maja Marinković odlučila je da Zvezdanu Slavniću pokaže svoje pravo lice i postavi ga na mesto, pa je počela sa svojim, već dobro poznatim, scenama. Prvo mu je zamerila što gleda Anđelu Đuričić, a onda mu je jasno stavila do znanja da sa njom nema igre. Ja sam videla svojim očima da gledaš, zamerila mu je Maja. Koga bre gledam, pitao je Zvezdan. Jao Zvezdane, nemoj mene. Ja sam bila ispravna, nemoj to da radiš. Nastavljala je ona da se svađa. Za to vreme Anđela je otišla u rehab i plakala na svoj glas zbog njih dvoje. Anđela Đuričić uspela da posvađa Maju i Zvezdana. Izazvala totalni haos, pa pobegla sa žurke. Maja Marinković postavila Zvezdana na svoje mesto. Neće tolerisati njegovo flertovanje sa strane.